Letnja poslastica koja osvaja već pri prvom zalogaju, a ujedno pruža osveženje i zadovoljstvo, oduševljava podjednako i starije i mlađe. U prefinjenom ukusu i kremastoj teksturi sladoleda svako pronalazi poseban i odgovarajuć ukus za sebe. Koliko često kupujete? Koji su vam omiljeni ukusi? Dosta često. Ovaj omiljeni ukus mi je jogi višnja, cheesecake i punč malak. Mogu da se raskladim, a meni je omiljen lešnik i šumsko voće najviše volim. Obzirom na vreme, teško da bilo šta može, ali može da pomogne. A omiljeni su mi jogi višnje, tako voćni sladoledi, to je to, mislim, pomaže. Ukus je malaga kivi, ali sad, pošto nema, uzela sam ovaj na točenje. Da može sladoled da raskladi? Pa može, ali ja ga volim bez obzira da li će da rasladi ili ne. Jedan često, ali ne znam da može da rasladi. Po ovoj vrućini teško. Koji su vam omiljeni ukusi? Pa ne, čokolada, banana i tako. Snickers, jogi višnju i plazmu. Eto, uglavnom. Jel rasladjuje sladoled? Da, da. Može, kako da ne, u ovim vrelim danima. Jagoda, vanila, to je standardno. To volim. Lokalne sladoleđije ističu da je u ponudi dosta različitih ukusa, kremastih i voćnih, čokoladnih sladoleda, čak su dostupni i posni sladoledi. Među najtraženijima su ukus lešnika i vanile koja je osnova svih sladoleda. Imamo dosta ukusa, nekih 16 vrsta, počevši od vanile, lešnika, stracciatelle, šumskog voća, višnje, čokolade. U ponudi su još neke druge, ali oni tek treba da stignu. Sa ukusom pistaća i ima neka magična banana, to je neki nov ukus, mlečni sladoled. Ima jogi višnja, jogi šumsko, stracciatella, nutella, vanila, plazma, jagoda, punč malaga i lešnik. Da li imate posla, da li se prodaju sladoledi i šta se najviše traži? Nema pravila. Nema pravila, najviše se traži plazma, šumsko voće, mada sve ide lepo. U ponudi od sladoleda iskreno svašta i uvek se ponešto promeni. Imamo i posne sladolede na bazi soka, na vodi. To su voćni, uglavnom kivi, banana, šumsko voće i jagoda, ostali su mlečni. Preporučujem sve, svakako, svi su dobri. Ima i neki novi u čašicama, pa prodaju su li novi što su izašli. Kako ide prodaja? Pa dobro, nije ovo toplo vreme, pa idealno. Fino baš. Stariji sugrađani uglavnom kupuju ove malo jeftinije od 80 dinara i ovi stari ukusi koji su bili kad su oni bili mlađi recimo, a mladi više vole da probaju, da isprobaju nove ukuse. Prodavci se slažu u tome da se sladoled sada u odnosu na sladoled ranije razlikuje samo u tome što su obogaćeni novim ukusima. Letnje zaslađenje u kugli, na štapiću ili pak sladoled na točenje za starije je asocijacija na tradiciju i uspomene, dok nijedna letnja šetnja u gradu onih nešto mlađih ne može da prođe bez omiljene sladoledne poslastice.